Vidim već 7 na čekanju. Evo, stavio sam slušalice da ne bi bilo problema. Evo, Boki, čekalo se da se ja prvo probudim, probudio sam se par minuta. Zadremao sam, mislio sam da ću odremati 10 minuta, a odužio sam 25 minuta. Stiže me umor, zaista me stiže umor i na izmaku sam snage, a onda da polako stavim slušalice, ćao Srla, da ne bi pucketao zvuk, jer inače puca zvuk, jer kada god je bilo koji live, ne samo moj, ćao Daniela, i kada je bez slušalice bude problem sa zvukom, to je skrč. Nadam se da se sad čujem dosta bolje nego što se čujem inače. Recite, ćao Jure, ukoliko je ok zvuk, pozdrav Nenade, evo Boki, već nas je 20, kako to grune odjednom, puf. I me čujete samo dobro, samo mi recite, ako me čujete, da krenemo da čavrljamo malo, se ispričamo pre ove Eurolige, pa da vidimo šta ćemo sa Euroligom. Evo, Artificial Intelligence, da, ok, Tomane, i ti si tu, ja i ti nikako se čujemo ovih dana. Ljudi, odakle da krenemo? Bilo je par pitanja i postavio sam kao uvod u ovaj live ovo vezano za Redmi Note 14 Pro Plus. Dakle, recenzija će ići u nedelju i ne bih da sad bukvalno sve kažem o ovom modelu. Da se zahvalim Branku Marjanoviću koji je već uplatio novac. Dakle, dogovorili smo se bili, on je hteo da plati 350 evra, ja sam rekao ne, meni je ok 300 evra. Tako da Redmi Note 14 Pro Plus 512 ide za 300 evra Branku Marjanoviću, dobio sam novac unapred, što mi je olakšalo. On je rekao da mogu raditi recenziju kad god, mada smatram da je sasvim ok 10 dana korištenja telefona da bi ta recenzija bila realna. Što se tiče autonomije kod tog modela, mislio sam baš da onako raspalim po Xiaomiju, jer bilo je prvih par dana baš loše, ali začudilo me zato što ovaj chipset, taj Snapdragon 7S Gen 3, ima takvu strukturu da ima Cortex A720 i Cortex A520 jezgra, nisu visoke frekvencije. Po svemu onome što nudi taj chipset, trebao bi da bude, ako ni po čemu drugom, bar po toj autonomiji da bude ispred, da kažem, konkurencije. Međutim, prva 2-3 dana baš je bilo onako povuci potegni, ali pozdrav Taske, pozdrav Dragane. Ali se sve to, da kažem, popravilo i sada je znatno bolje. Ovaj model, Xiaomi 14, Redmi Note 14 Pro Plus ima svoje prednosti, ima svoje mane. Ono što je zaista impozantno, koliko je taj AI, malo prije bilo komentar, nickname Artificial Intelligence, dakle AI, pre možda nekih 7-8 mjeseci i možda i manje, kada sam snimao Magic OS 8.0, govorio sam o integraciji tog AI-a sa telefonom i kroz Nothing, a bilo je i redakcija Benchmark kada je snimala Samsung S25 Ultra, po ono podešavanje alarma. Sada su dobili i Honor Magic 6 Pro i Redmi Note 14 Pro Plus i Nothing 2, mogućnost da kroz Gemini ne samo podesimo alarm, nego i pošaljemo SMS poruku ili pozovemo kontakt. Dakle, postavit ću to u recenziji, kažem pozovite, kažem Geminiju, pozovi mi kontakt ja. I on kaže da li je ovaj kontakt ja koji vi želite da pozovem. Ja kažem da, to je taj i kaže u redu i on pozove drugi broj. Isto tako, dok sam isprobavao tu opciju, ležao sam i rekao sam pozove mi kontakt majka i on kaže zovem kontakt majka i majka mi se javlja. Ja kažem ništa mama, samo da vidim da li mi radi nešto telefon. Tako da je to veliki, da kažem, skok. I isto tako za slanje SMS poruke. Nisam pokušavao za neke druge stvari. Na YouTube kanal ne može da pristupi. Htio sam da vidim da li se bavi, da li može da mi kaže čime se bavi, koji kanal, levo, desno. Kaže ne može da pristupi sadržaju YouTube kanala. Ali eto, mogu da kažem pošalji SMS poruku na kontakt Toman.
i on kaže šta želite da pošaljem na kontakt Toman i ja kažem pošalji kontakt Toman, Tomane, pozdravi tvoje. I on kaže u redu, poslao sam SMS kontaktu Toman i Toman dobije poruku Tomane, pozdravi tvoje. Dakle, zanimljive opcije i zaista olakšavaju mnogo. Ranije je bio problem i bilo je par ljudi, bio je Darko Letić, Darko Leta, veliki je, kažem, junak, čovjek koji je totalno slep, ali je koristio telefon i koristi društvene mreže, ali sad to što sve nudi taj AI zaista olakšava u mnogome korištenje telefona. Sad dokle je granica tog AI-a, zaista ne znam, ali stvarno mnogo to olakšava kad ja samo pritisnem power taster 2 sekunde i onda kažem pozove mi kontakt taj. I onda on zove meni taj kontakt i ja uopšte ne moram da tražim taj kontakt ili bilo šta. Dakle, zaista olakšava stvari. Ili pošalje mi poruku na kontakt taj i onda on kaže šta je, pošaljem, ja kažem zvaću te kasnije, u gužvi sam i on pošalje. Dakle, ne moramo imati neke predaplicirane poruke da bismo poslali. Što se tiče, odgovorit ću vam pitanje ljudi, sve što postavljate, ja vidim što izađe, ali da ne prekidam ovako monolog sad u startu, odgovorit ću svakom na pitanje, budite samo malo strpljivi. Što se tiče ovih novih modela, dakle došli su, kod nas ovdje je došao Realme 14 Pro Plus i odmah mogu reći da sam blago zgranut cenom pod kojom dolazi. Naime, tačno je da on ima telefoto senzor i nažalost ovaj Redmi Note 14 Pro Plus globalno dolazi bez telefoto senzora, a ima čak 30 puta digitalni zoom, što je kuriozitet. Zaista neverovatno, obično modeli koji nemaju telefoto imaju do 10 puta i to je do 4-5 puta da kažem ok, sve preko toga je već neupotrebljivo, a ovdje već 30 puta ima to je sve crop, ali opet vidjet ćete da uopšte nije velika razlika kada radim sa Honor Magic 6 Pro fotografiju u dnevnim uslovima i snimam, fotografišem sa 10 puta uvećanjem i kada radim sa Redmi Note 14 Pro Plus koji nema telefoto senzor, ali cena po kojoj Realme 14 Pro Plus dolazi za 12.512 skoro 600 eura, 67.000 nešto dinara. Ja nisam natočio sebi čaj od grožđa, to su mi suvo usta. Zaista neverovatna cena jer zvanična cena za Xiaomi 14T Pro je 69.990 ili 70, zavisi da li je popust, ili 79.990. Za Xiaomi 14T je bilo 59.990, a sad je na akciji u Gigatronu Honor Magic 6 Pro i košta 89.990, to je dakle oko 760-770 evra. Honor Magic 6 Pro i onda poredimo Realme 14 Pro Plus sa istim chipsetom, živjeli ljudi, sa istim chipsetom sa kojim dolazi i Nothing Phone 3a i 3a Plus, o kojima također želim reći par reći, i sa kojim dolazi ovaj Redmi. Dakle, taj Realme je ok telefon, ali ne vidim po čemu je ispred Motorola Edge 50 Neo, koja zvanično košta 50.000 dinara za 12.512, a na kupujem prodajem 260-270 evra, ili Honor 200 koji je koštao zvanično u jednom trenutku samo 39.990 dinara, što je 340 evra. Tako da svakom ko me pita šta da kupim, ako nađete Honor 200 u zvaničnoj prodaji za 330-340 evra, nemojte se razmišljati uopšte, kupite, jer ja garantujem da Honor 200 sa Snapdragon Gen 3 chipsetom i sa IMX 906 glavnim senzorom razvaljuje Realme 14 Pro Plus koji košta duplo više od tog Honora 200. Također i Edge 50 Neo je garantujem bolji od Realme 14 Pro Plus koji je odličan telefon pod uslovom da košta do 300 evra na kupujem prodajem i u zvaničnoj prodaji da košta negdje 350 aj 400 evra. To bi bilo ok i sad bih na sva usta hvalio taj Realme 14 Pro Plus. Ali ne mogu da kažem da je za skoro 600 evra Realme 14 Pro Plus dobra kupovina, ljudi. 600 evra veliki novac,
za takav model. Vidjet ćemo, Realme je najavio da će neki misteriozan model koji je pravi ubica navodno flagshipa kada su u pitanju kamere, pa ćemo vidjeti šta će biti sa tim modelom, jer znamo da Realme GT7 Pro nema dobre kamere, znamo da Realme 14 Pro Plus ima solidne kamere, ali je kao paket daleko manje vredan od onoga koliko se traži za njega, pa vidjet ćemo taj misteriozni model. Inače, Nothing 3A i 3A Pro zapravo su izuzetno zanimljivi modeli. Najavljena cena globalno je $450 za 3A Pro. Ukoliko dođe kod nas ovdje na kupujem prodajem za oko 400 evra, vredeće kupovine, zato što imam Nothing 2 i odlično znam šta može i bez tog telefoto senzora. A ovdje razlika između onog Pro i onog između 3A i 3A Pro je ne samo što je dva puta uvećanje kod 3A, a 3A Pro ima 3 puta uvećanje, već ima i optičku stabilizaciju, taj telefoto senzor kod Nothing 3A Pro. Tako da je baš velika razlika, da kažem, iako isti chipset, velike razlike između tog Pro i ne Pro modela, pa ako razlika bude 50 evra, bilo ne kupujem prodajem ili ako bude bilo kod operatera, svakom predlažem da uzme ovaj jači model Nothing 3A Pro, jer po onome što nudi, po onim specifikacijama sa ovim chipsetom, sa ovim senzorom, sa ekranom, sa Nothing OS, ovim operativnim sistemom i korisničkim interfejsom, verujem da će to biti zaista kralj, da kažem, mid-range segmenta. Sad vidio sam par pitanja, isto bilo jedno pitanje u komentarima, kakav je taj HyperOS, čovjek koji dugo koristi Samsung, da li je loš koliko se priča, više puta sam o tome govorio, zaista ne mogu reći da, evo ima u grupi čovjek Aleksandar valjda ili AZ, znam da su mu ovi inicijali, žali se, konkretno ima problem sa Honor Magic 7 Lite, nešto mu baguje, sad ja nisam najbolje razumio šta njemu baguje kod YouTube-a, ali nešto mu baguje. Propast također iz grupe se žali na Honor 70 i kaže da telefon ima problem sa fokusom. Tako da se dešavaju te neke stvari sa tim ažuriranjima, neko ažuriranje dođe i donese nešto, neko ažuriranje dođe i nešto odnese. Tako da HyperOS je, da kažem, ne mogu govoriti konkretno da je HyperOS odličan ili da nije odličan, mogu se vezati samo za neki model. Konkretno sada Redmi Note 14 Pro Plus koristim i onda mogu reći kakav je HyperOS kod tog modela i to ću reći u recenziji. Isto sam rekao bilo za Xiaomi 14T Pro, ali znate da ima stotine modela Xiaomi i da HyperOS varira ima ko zna koliko verzija kod nas, od 2.0 i ova 1. pa sad ko zna koliko ima tih verzija i sad ko je na kom telefonu i kako je to ispeglano, to zaista ne mogu znati. I ko nije navikao na HyperOS i na MIUI, već je navikao na One UI, ne mogu reći pređi na HyperOS i oduševit ćeš se. Pre bih mogao da preporučim, eto, ColorOS ili Realme UI, neki od tih iz BBK grupe, posebno Nothing OS i Magic OS, ali Nothing OS mogu preporučiti zato što se bazira na samo 5, 6, 7 modela i svaki upgrade koji dođe, ažuriranje, to bude poboljšanje. Nijedno ne može da dođe, a da ne optimizuje nešto. Tako da ne mogu savjetovati nekog ko koristi Samsung 5, 6, 7 godina da sad pređe na HyperOS. Ako kupiš Xiaomi 14 Ultra ili 15 Ultra, definitivno nećeš imati problem. Ali ako budeš uzeo neki model mid-range ili entry level, ne mogu ti garantovati. Može da bude pogodak, a može da bude promašaj. Neko se hvali i kaže super mu je, a neko kaže zeznuo se, bolje da nikada nisam uzeo Xiaomi. Tako da ne mogu, kažem, da me pitate za neki model koji sam koristio, mogu reći koje su mu prednosti i koje su mane, kao što ću reći prednosti i mane kod ovog 14 Pro Plus Redmija u odnosu na 13 Pro Plus. Tako da, sada vidim vaša pitanja, to je onako uopšteno što sam imao da kažem. Meni je želja, vidio sam da su objavljeni i Xiaomi 15 i Xiaomi 15 Ultra,
meni je ta Ultra baš želja, baš bih volio da imam taj Xiaomi Ultra telefon. Ranije zaista nisam želio da imam flagship telefone, jednostavno htio sam samo da se ograničim na mid-range i da ih imam što više. Sada sam u jednom trenutku imao 4 telefone kod sebe pre par dana, sada ih imam 3 i četvrti ovaj polomljeni Mi 11 Lite 5G, ali jednostavno volim da probam nešto što je najbolje, a mislim da je Xiaomi 15 Ultra u ovom trenutku nešto najbolje. Mislim. Opet kažem, ako ne probam, ako ne budem se uverio u to, do tada ću misliti da je to nešto najbolje. Ako probam i vidim da je Samsung S25 Ultra bio bolji ili Honor Magic 7 Pro da je bolji, ja ću reći tako. Imam pohvale dosta za recenzije Samsunga da sam realan bio, jer zaista nisam, da kažem, ishejtovao taj model, nego sam ga prikazao onakvim kakav on jeste, a trudim se da takav budem i prema ostalim modelima, jer nijedan model, kao što rekoh, nije moj, svaki kupujem i neću prema jednom da budem majka, prema jednom maćeha. Da li bi Nothing 3A, krenut ću od najnovih pitanja, 3A Pro mogao biti bolji od Honor 200 Pro? Pa mišljenja sam da bi mogao biti, iako pazi, Honor 200 Pro ima 8S Gen 3, koristio sam 3 mjeseca taj telefon i zaista je dobar telefon, znači i kamera odlična, znači zoom odličan. Problem je noću kada se prebaci na telefoto, bude onako mračno, ali danju je odlično i kada snimaš neki auto ne moraš zaključiti taj objekat, samo zoomiraš, ne moraš imati nešto posebno mirnu ruku, on bude kako treba, da kažem, taj snimak. Ali opet, Nothing 2A koji je predstavljen kao neki plastikaner tamo, kao neki krš levo desno, verujte ljudi, evo koristim ga skoro godinu dana, telefon je apsolutno odličan. Tako da bi 3A Pro mogao biti ono top. Posebno ako je izrađen od sličnih materijala, da ne moramo brinuti da li ćemo ga nositi u maskici, već možemo koristiti i uživati u normalnom dizajnu telefona, onakav kakav on bude došao, ima foliju na ekranu, mislim da ima 50W punjenje, što je skroz ok, tako da Nothing je isto kompanija koja ne laže, isto kao i Oppo, kada da neke specifikacije možemo se vezati za te specifikacije da kažemo da to je tako, a ne da kažu da je, ne znam, vidljivost 1500 niti, a zapravo nije. I da, vidjet ćete vidljivost na suncu, danas nisam snimio, ali nisam snimio uporedo Honor Magic 6 Pro i Redmi Note 14 Pro Plus, ali evo, malo da kažem još, da iznesem još koji detalj pre recenzije. Redmi Note 14 Pro Plus se malo bolje vidi od Honor Magic 6 Pro na suncu, tako da ima mane, ne mogu reći da je, reći ću sve u recenziji, ali eto ima i neke vrline. Konkretno bolje se vidi ekran za nijansu, nisu to neke velike, ali baš sam sedeo danas, pauza na poslu i držim dva telefona ovako u ruku i gledam, sad gledam koji se bolje vidi, pa promenim opet ruku, pa opet promenim i bolje se vidi Redmi Note 14 Pro Plus. Da vidim vaša pitanja. Gledat ću da ne bude predugo live, ide Euroliga večeras, uželao sam se dobre košarke. Samo da utišam ovo i da vidim. Evo, tu je samo tehnika, pozdrav druže. Nisam odgledao tvoj video, samo tehnika, o Xiaomi 15 Ultra. Pogledat ću, baš me zanima kakav je. Iskreno, opet kažem, nisam siguran da ću moći da kupim ja taj telefon, ali bih volio da kupim. Pa pogledat ću kod tebe da vidim kako se kod tebe pokazuje u odnosu na tvoj Vivo X200 Pro, baš me zanima. Što misliš o novom iPhone 16e? Ne mislim ništa, baš ništa, Dragan Trifunović. Izvini, vidio sam nekoliko puta si postavio pitanje, zaista ne znam šta da mislim, nisam koristio nijedan iPhone osim kamere iPhone 15 modela. Tako da šta god bih ti rekao, samo bih lupnuo nešto, nagađao, a to nije to. Evo, Zoran Dančić kaže dobio ažuriranje kida na Ultri 14. Na kojoj Ultri 14? Na Samsung Ultri 14 ili na Xiaomi Ultri 14? Ako je Samsung, znači ima 14, a ne 24, da, moj lapsus, izvini. Znači da je Ultra Xiaomi, pa da, verujem da kida. I ubeđen sam da je to trenutno najbolji telefon. Baš me zanima samo tehnika, pogledat ću kod njega.
sad pre ove utakmice baš ću pogledati recenziju njegovu za Xiaomi 15 Ultra, baš me zanima kako se kod njega pokazao taj model. Kaže Taske, ispratio sam Nothing 3A i 3A Pro modele, mislim da su Pro varijanti mogli da ubace malo jači čip. Pa nije loš čip, ne znam da li vama prekida, ako se gubim nešto, to je do interneta, nadam se da, pošto sam meni ovdje zabagao u telefonu, nadam se kod vas da nije tako. Chipset nije uopšte loš, ima ok, dobar ESP, u modernoj arhitekturi izrađen i nije on gaming chipset, ali za neku normalnu upotrebu i posebno zato što nema te neke visoke frekvencije, nego ta Cortex A720 idu 1 na 2,5, 3 idu na 2,4 GHz i 4 su A520 na 1,8 GHz. I po meni je to, da kažem, neka dobra kombinacija kada je u pitanju performanse, znači dovoljno je za neki fluidan rad, za svakodnevne aktivnosti, a dobar je za uštedu baterije. Obično ti modeli poput Honor 200 imaju mnogo bolju autonomiju, ili Nothing 2 ili Samsung A55 imaju mnogo bolju autonomiju nego Samsung S24e, S24 FE ili Honor 200 Pro ili razni drugi modeli. Dakle, sa tim, evo, nisam ni kupio, kaže, skupo, čekaj da leti polo ispah, pa da, ali video sam si snimio nešto, onda si on samo obradio neke specifikacije. Jeste skupo i kod nas je ta cena, 1520 evra je zvanična cena, 179.000, toliko košta i S25 Ultra 12512 zvanično, a na oglasima ne znam da li ima Xiaomi 15 Ultra, dok Samsung S25 Ultra kod nas može sada se kupi, evo kod Miljana koji je meni dao, upravo taj model 12512, 1150 evra, Miljan Smart Shop Leskovac. Znači oko 1000 evra se kreće onaj 12256, a 1100 12512 Samsung S25 Ultra. Nadam se da će i Xiaomi 15 Ultra doći na tih nekih 1000 evra, pa onda ajde da nekako dobacimo, ako prodam na primjer Honor Magic 6 Pro i da dodam, mada je ludost dati telefon, ne znam, za 400-500 evra i dodati 500 evra, ne verujem da je baš toliko bolji taj Xiaomi, ali eto, što kaže onaj demon koji nas kljuca u glavu i ono, kupi me, tako da možda se budem ukanalio sa tim. Da, bilo je pitanje i za Samsung S24 FE, kad odredim ovu recenziju sada, Redmi Note 14 Pro Plus, probat ću da uzmem Samsung S24 FE, njega sam hteo bio da uporedim još sa Honor 200 Pro, jer po meni to je taj kalibar. Međutim, polomio sam bio Honor 200 Pro i iz tog razloga nisam kupio bio S24 FE. Probat ću da obezbedim taj telefon, i eto, uradit ću neku realnu recenziju, ali opet će mi biti komparacija Honor Magic 6 Pro, jer nemam ni jedan telefon tog ranga da bih mogao da poredim. Nemam sada kod sebe Xiaomi 14T Pro ili Honor 200 Pro, pa da mogu da uporedim sa tim modelima, taj Samsung. Ali pošto Realme, na primjer, se reklamira po skoro istoj ceni, siguran sam apsolutno da je Samsung S24 FE bolji telefon od Realme 14 Pro Plus. Tu je Đorđe Pešić, pozdrav Đorđe, hvala ti što gledaš, ima nas konstantno preko 30, to mi je drago. Pitajte ljudi, evo kaže, da li je velika razlika između Honor Magic 6 Lite i 7 Lite? Ne, nije velika razlika, ali razlika postoji. Dakle, kad gledaš ovako samo specifikacije na papiru, gotovo da nema razlika. Međutim, ima. I ta otpornost, mada i ona ima SGS certifikat otpornosti od 5 zvezdica na padove, od 1,65 m za 6 Lite, ipak video si šta su sve prikazivali za Honor Magic 7 Lite. Ja nisam testirao taj drop test, ali svi živi jesu, pa ne verujem da to nije tek tako. Mada je bio jedan oglas da je polomljeno zadnje ono staklo, ali razlika je zvuk stereo i to solidno glasan zvuk. Vidjet ćete kod Redmi Note 14 Pro Plus koliko se dobro čuje zvuk, skoro kao kod Motorola Edge 50 Ultra, snimljeni zvuk.
mikrofoni. To je velika prednost ovog Redmija. A Honor Magic 7 Lite ima dobar stereo zvuk, nije to neki zvuk wow koji obara s nogom, koji može da stane na crtu nekim flagship modelima poput Honor Magic 7 Pro, ali je glasan, jasan, dok Honor Magic 6 Lite ima mono zvuk prosječne, da kažem, glasnoće. Također nema optičku stabilizaciju, isti je senzor, ali nema optičku stabilizaciju i kod 6 Lite nije aktivna elektronska ni u jednom režimu snimanja, dok kod Magic 7 Lite je u 1080p pri 30 fps ipak ima stabilizacija i ima tu optičku stabilizaciju. Kada se naprave dve uporedne fotografije bude znatno bolja kod 7 Lite. A nije velika razlika, također autonomija je bolja kod 7 Lite, brže je punjenje, sve ide na to da je 7 Lite bolji telefon od 6 Lite, a nije razlika u ceni velika. Mislim da je par hiljada ili 30 eura, 40 ne kupujem, prodajem. Vredi dati to i uzeti 7 Lite. Da, Honor Magic 7 Pro dobija 7 godina ažuriranja. Stigli su Samsung, mislim da samo Pixel daje 8 godina, nisam siguran, tako da stiže polako, eto, i Honor. I rekao da će u buduće svi Magic modeli dobijati 7 godina. Nažalost, Magic 6 Pro i Magic 5 Pro nemaju, imaju, ova ima 4 godine, to jest, da, 4, a ova ima 5 obećanih Honor Magic 7 Pro. Trebao je da bude do Android 20, ali bit će do Android 22, isto kao Samsung S25 Ultra. Kaže Rax88 držao juče Xiaomi 15 i Xiaomi 15 Ultra, Samsung S25 Plus i S25 Ultra i Honor Magic 6 Pro. Ono jeste teži, ali deluje, pa slažem se, deluje kvalitetnije. Ja sam se navikao, meni sad nije glomazan i težak, a žalio sam se u početku. Navikao sam se i sada kad uzmem, na primjer, Honor u jednoj ruci, a Redmi u drugoj, iako su sličnih gabarita, meni ovaj Redmi deluje dosta, da kažem, lako i nekako ne tako skupo kao ovaj Honor zbog te težine. Govorio sam ovo iskustvo kada sam davao ljudima u ruke Honor, tipa dam u prodavnici zbog aplikacije, ili kada sam dao u štamperi, kada se prijavio za slušalice, one FreeBuds 6 Pro uz kupljen Redmi, i kada uzme neko telefon u ruke, a nije imao dodira sa takvim telefonom, kaže kako je ovaj telefon dobar, sigurno je neki skup telefon. Tako da ostaje taj neki premium dojam i meni iskreno se dopada kada su zakrivljene ove ivice. Nisam pristalica tih radnih ekrana, nemam ništa protiv njih, lepo izgleda, eto, Edge 50 Neo Edge, što znači, da kažem, što bi trebalo da bude oznaka za zakrivljen ekran, ipak taj model nije, ali taj model ima potpuno ravan i taj ekran mi se dopada. I Honor Magic 7 Pro i Samsung S25 Ultra imaju odlične ekrane, ali više mi se dopada kada je ekran blago zakrivljen nego kada je ravan. Moje lično mišljenje, uopšte ne kažem da je to bolje, samo neki moj dojam, znači moj neki utisak kada uzmem telefon u ruci. Tako da jeste, ono zaista deluje dobro i vidjeli ste video snimke u 4K 60 fps, fantastični stvarno. Samo kada je zoom u pitanju zaostaje za S25 Ultra, za Honor Magic 7 Pro i verovatno za Xiaomi 14 i 15 Ultra, Oppo Find X8 Pro i koji sam zaboravio, i Honor Magic 7 Pro ili Vivo X200 Pro, ne znam šta sam rekao. Tako, držao sam taj Xiaomi na dodir, deluje kao da je ceo od čelika, pa ne znam, vidjet ćemo. Xiaomi do kada bi trebalo, Srđane, to se pitaju u grupi, ne znam stvarno za Xiaomi 13. Xiaomi 13 je zaista, ja sam rekao bio za, ne znam za koji model, za Xiaomi 14T Pro da je najpodcenjeniji model kod nas na tržištu, međutim čini mi se da je to upravo Xiaomi 13. Nije taj model nešto da me onako oborio s nogu, ali je ok telefon, mali, zgodan, odudara od većine, a jeftin je.
Žare ga je kupio bio za 250 evra, a ovdje je kod Miljana 299 evra. Zaista, kad vidim koliko su jeftini ti modeli, a ipak to nije flagship od pre 5 godina, nego flagship od pre 2 godine i smatram da je to dobra kupovina. Ti si ga kupio nov i znaš kakav je, ne znam koliko će imati ažuriranja, ali zaista su stvarno podcijenjeni ti flagship modeli od pre 2 godine. Mogu se naći zaista pristupačno i ima dosta ljudi koji baš vode računa. Ja ne savjetujem da neko kupi od mene telefon nakon 2 godine korišćenja, ja ne koristim masku i kroz 2, evo Boka je tu, tako da baš sam Boko na tebe prvo pomislio kada sam počeo ovo da kažem, eto ako ko kupi kome Boka proda telefon nakon 7, 8 ili 10 mjeseci korišćenja, taj će kupiti telefon bukvalno kao da ga je kupio u ranji, jer Boka ne nosi nigdje ni bez maske ni bez folije, a uglavnom ga drži u kući i slika sa prozora, tako da ko kupi od Boke, sad konkretno ima Honor Magic 7 Pro, taj će pogoditi da kažem jackpot, dobit će bukvalno nov telefon nakon 7-8 mjeseci korišćenja. Tako da ima dosta ljudi koji koriste telefon i baš vode računa o njima i onda kad vidimo da padne cena nakon godinu dana, zaista nekad je pametnije sačekati i ne kupiti taj telefon, jer ništa nije sada izgubio Honor Magic 6 Pro ili Xiaomi 14 Ultra u odnosu na prošlu godinu, ali dati 1500 evra za telefon ili 1200, 300 ili dati 600, 700, ogromna je razlika, a tih 7-8 mjeseci ništa nije promenilo i ništa novi modeli nisu donijeli nešto spektakularno što već nisu imali ovi modeli. Tako da, to mi je prešlo u naviku i jako mi smeta, prislušao sam svoj live i zaista sam sam sebi naporan samo tako da. Opomenite me ako budem rekao još jednom tako da, lupite mi šamar. To moram nekako izbaciti. Da, Srđane, znam i za tebe da si isto pedantan. Ima dosta ljudi koji su pedantni, stvarno, koji čuvaju te telefone. Ja sam, ne mogu reći neodgovoran prema telefonima, ali moje razmišljanje da telefon treba služi meni, ne njemu, i želim da uživam u ovom telefonu dok ga koristim. Otkud znam šta će biti za mjesec, 2, 3, 5, da li će mi pasti, da li će se polomiti, da li će mu stradati, ne znam, matičan ploča, šta već, pojma nemam. Želim da koristim taj telefon dok ga budem imao, a kad budem prodavao šta ću dobiti i da li ću dobiti. Uglavnom prodam telefone ispod cene, evo i potpuno novi Redmi, opet kažem, Branko Marjanović mi je nudio čovjek da mi uplati 350 evra danas, rekao sam ne, naljutit će se ako mi budeš uplatio preko 35.000 dinara, dao sam Redmi Note 14 Pro Plus, šaljem nakon recenzije za 35.000. Evo čuknut udruživanje, jako me intriga kakav će biti Nothing 3 i 3 Pro, nadam se istinskom flagshipu. Pa vidiš da oni pametno rade, kao što radi Tecno. Vidjeli ste šta je Tecno uradio, ako ste gledali na benchmarku, na ovom predstavljanju. Ja sam imao priliku da koristim Infinix Note 30 VIP. Zaista napredan i ta Ela Assistant i sve ostalo, zaista su napredni. I imam Tecno Spark 20 Pro Plus, koristim moja majka uz neki Redmi Note 10 Lite. Ima ta dva telefona i često je kod mene Tecno Spark 20 Pro Plus. Odličan taj entry level telefon i oni pametno nastupaju. Oni su izašli bili sa modelom Tecno Phantom X2 i X2 Pro. To su bili flagship modeli, ali se nisu prodavali dobro. I oni sada demonstriraju da imaju tu tehnologiju, imaju foldable telefone koji sa tri stranice, sa 3 ekrana. Imaju flip telefone, imaju zaista naprednu tehnologiju, ali to doziraju. I na naše tržište dolaze sa nekim malo jeftinijim modelima. To radi sad i Nothing 3A. Nothing 1 je izašao malo kasnije u odnosu na konkurenciju sa tim specifikacijama. Taj Sony IMX 766 senzor, taj Snapdragon 778 Plus chipset kaskao je malo za konkurencijom. Nakon toga Nothing 2 također je izašao sa 8 Plus Gen 1 kada su ostali već u najveći imali 8 Gen 2 i već bili nadomak 8 Gen 3 chipseta. I sada Nothing pametno radi, sa Nothing 2 su pogodili u centar, oni su planirali neki određeni kontingent i bio je najavljen da će doći i kod nas. Taj prvi kontingent je planuo odmah, nakon toga su krenuli još jednu seriju i ta druga serija,
pa treća, četvrta, onda su radili Nothing 2 Plus model, pa neke limited edition serije. Zaista su prodali mnogo, što bi rekao Drobnjak u onom out of bonus sijaset modela, da se veže malo za košarku. I verujem da će sada Nothing 3A i 3A Pro biti dominantni u toj srednjoj klasi. A onda kada Nothing bude prepoznat kao neki model, kao Pixel, bar kao Pixel, kao neki model koji daje mnogo za uloženi novac, kada dođu sa nekim flagship modelom, onda ljudi će kupiti taj flagship model, neće gledati samo Samsung, iPhone ili eventualno Xiaomi, nego će gledati Nothing pre svih. Zato verujem da CarPlay to radi što radi. Ipak je on bio osnivač i suvlasnik OnePlus brenda i nije neko ko je zalutao tek tako u mobilnoj industriji, ne radi on onako, ne znam, neproračunato, bez veze, pusti neki model pa kako prođe, nego radi ispitivanje tržišta, gde šta ide, kako ide i na osnovu toga objavljuje modele. Siguran sam da Nothing ima tehnologiju da CarPlay može u ovom trenutku objaviti flagship telefon koji će biti rame uz rame sa onog Magic 7 Pro, S25 Ultra, Samsungom i ostalima. Ali pitanje je koliko ljudi je spremno da kod nas plati, jer opet ponavljam jednu istu stvar. Samsung S25 Ultra sam proizvodi ekran, sam proizvodi kamera senzore, ne sve, ima dva Sonyjeva, ali glavni senzor mu je HP2 Samsungov senzor. Znači svoje senzore proizvodi, ranije je proizvodio i sam chipset, sada ajde Qualcomm proizvodi za celu S25 seriju, ali opet jeftinije košta u izradi nego što taj model košta u izradi, na primjer Xiaomi 15 Ultra. Xiaomi 15 Ultra kupi ekran verovatno od Boje ili LG ili ne znam od koga već, možda i od Samsunga, ne znam koga je uzeo Xiaomi 15 Ultra ekran. Pa je najbolji senzor, najskuplji senzor na svetu Sony Lit 900 ugradio kao glavni. Pa dva telefoto opet Sonyjeva senzora. Dakle sve stavi najjače i onda nakon toga on košta isto kao Samsung koji košta možda 200, 300, 400 evra manje u izradi, a onda u prodaji košta jeftinije ili jednako. Zato i Nothing ne proizvodi ništa svoje, ima ugovor ranije imao sa Mediatekom, sad eto Snapdragon proizvodi chipsetove za ove nove modele. Ako bi Nothing proizveo taj neki flagship, on bi morao da plati i chipset, i ekran, i kamera senzore, i uz to marketing, a kompanija registrovana u Londonu, dakle ne proizvodi se samo u Kini, ne znam gde će se proizvoditi tačno, možda bude Tajvan, možda bude Indija ili gde već, ali svakako bi koštao dosta i ne bi mogao da dođe Nothing 4 ili Nothing 3 flagship telefon, a da ne košta 1100-1200 evra, ako ima 8 Elite chipset. A ko je sad spreman, osim par nas koji koristimo Nothing i koji znamo koliko vredi, koliko ljudi je spremno da za Nothing 3 ili Nothing 4 da 1200-1300 evra, ma kakve specifikacije ima. Malo, jako malo. I da, evo Vivo koji je izgradio slavu i koji je proglašen za najbolji kamera telefon prošle godine, ako bi došao sad kod nas i koštao 1500 evra, koliko ljudi bi kupilo taj Vivo. I moramo biti realni. Jedno je mi entuzijasti koji volimo zaista tu tehnologiju, koji smo spremni da se odreknemo nekih drugih stvari da bi kupili te telefone i ih koristimo, ali kad ja odem na posao i donesem neki telefon i oni kažu ali nije Samsung, to ne valja. A ako bi otišao u neki klub gdje su devojke većina i nemam iPhone, šta god imam, da imam ne znam, jedan Vivo X200 Pro, jedan Xiaomi 15 Ultra, ja bi bio neko ko je došao, sišao s banane, nemam pojma gdje se našao, ali da se pojavim sa iPhone 11 bio bi u trendu. Moja preporuka Poco X7 Pro ili Poco F6, ja mislim da ovo pitanje svaki put dobijam i uvek kažem Poco F6, ali ja mislim da svaki put dobijem, Miloše, ovo pitanje u svakom live-u, znači Poco F6 i objašnjavao sam zbog čega. Da li sam Pixel 9 probao? Ne, nisam nijedan Pixel probao, nažalost.
moje mišljenje da su Pixel telefoni dosta napredni kada su fotografije u pitanju, to sam video dok je Živan bio deo grupe, on je napustio iz sebi znanih razloga grupu, iako svi znaju koji su član Telegram grupe da mogu da rade šta god hoće, da budu članovi čega god još da postavljaju šta god hoće, da nema nikakvih ograničenja, da sam ja član isti kao i svako drugi, svi smo jednaki u toj grupi i apsolutno nema privilegovanih, ako se ne vređamo, niko se ne vređa. Najbolja zajednica, trenutno ta Telegram grupa, to tvrdim odgovorno, najkvalitetniji ljudi se nalaze u ovoj Telegram grupi, Srđan je postavljao link. Dok sam gledao te fotografije i to Pixel 8a, ja sam bio oduševljen tim fotografijama. Video snimanje nije nivo, na primjer, eto, Honora ili Samsunga, ali je sasvim ok i mislim da je Pixel 9 odličan telefon, tako da, ljudi. Evo, Čukunduk nešto pitao, ali tek će mi se pojaviti ovdje, pošto prvo mi se pojavi ovdje, a onda se tek pojavi ovamo. Evo Belmin, isti sam, uvijek se vode onim, nije on mene kupio, nego ja njega, ako se slomio se, bravo Belmin. Na Samsung se isprosjeravao ove godine, pa našao sam se u toj nekoj situaciji da u recenziji S25 Ultra s jedne strane branim Samsung od ljudi koji poput tebe kažu i ja, moje neko mišljenje, nakon, eto, imam dovoljno iskustva, nisam neko ko nije koristio više od 3 modela pa sada navijam za neki 30 modela, 40 je prošlo kroz moje ruke od najmanje 2-3 dana do godinu i po 2. Dakle, imam, znači, konstantno sve brendove, manje više, nemam, eto, iPhone sam imao samo za kamere, Pixel nisam imao ni jedan, ali ove ostale jesam. I ja sam isto bio razočaran zašto nema napretka kod Samsunga. I onda, ja sam isto hejtovao taj Samsung, ali ne mogu reći da Samsung S25 Ultra nije odličan telefon. Jeste, odličan je. Tako da branim taj telefon od ljudi koji kažu da Samsung je dosta, da kažem, zaostao, a s druge strane i ja napadam da ne mogu reći da je to telefon koji odskače od drugih, ne odskače. Svaki telefon ima od tih najboljih, ima nešto u čemu je bolji od ovih ostalih i nešto u čemu je lošiji. I jeste, posebno mislim da S25 i S25 Plus zaostaju za konkurencijom. Garantujem da Honor Magic 6 Pro je bolji telefon od Samsung S25, od običnog S25, garantujem, a košta jeftinije osjetno. Neću reći tako da. Ne znam, ovdje mi se pojavio neki komentari, ovdje mi ne izlaze, da li mi baguje nešto. Ako napišete neki komentar i slučajno tog komentara nema, znajte da ja uopšte ne brišem nikad komentare, niko nije banovan, nijedan komentar nisam izbrisao, nikog nisam sklonio sa četa. Ako neki komentar ne izađe, to je zbog YouTube-a. Postavite ponovo ili promenite neku reč koju ste napisali. Dakle, nema, uopšte nijedan komentar nisam izbrisao, niti bilo ko briše. Jer bilo je par pitanja, ali ajde uđem ponovo u svoj live. Ovdje mi se pojavilo, sad ih nema u ovom chatu, ne znam da li su se izgubili ili mi je zabagao je bio meni. Kaže, da li se sviđa koncept Nothing telefona? Kaže Čukundruk. Meni se sviđa nešto ipak drugačije. Pa da mi se ne sviđa ne bi koristio Nothing 2, 8,5, 9 mjeseci. Sviđa mi se, apsolutno mi se sviđa. Ne samo koncept, mnogi ljudi misle da je Nothing onaj glif interfejs pozadnji, a to je, da kažem, posljednja rupa na svirali. Sama ta optimizacija softvera, koliko to fluidno radi, koliko to bude kada stigne neko ažuriranje, koliko to promeni sam izgled telefona, vidjet ćete kad budete uzeli neki Nothing telefon. Sa istim specifikacijama Nothing telefon i Xiaomi ili Honor ili Samsung ne mogu biti isti telefoni. Isti chipset, ista količina memorije, na primjer 12 GB ili 8 GB RAM memorije, sve isto ne može biti. Ja sam imao Redmi Note 13 Pro Plus koji je za mene odličan telefon u toj klasi i imao sam Nothing 2. Oba su imali isti chipset Dimensity 7200, samo što to Xiaomi zove Ultra,
a Nothing zove Pro. Kada sam radio neke testove ovako po rezultatima, Xiaomi ima možda i veće rezultate, ali u normalnom radu ovako, kada je fluidnost u pitanju, mnogo je bio bolji Nothing. Neću reći tako da. Ti si bio realan, kaže Zoran Dinčić. Pa da, potrudio sam se da budem realan. Poslije u onom live-u sam morao da malo kažem stvari da nisu baš onake kakve su neki drugi. Ne želim uopšte da im dajem na značaju youtuberi, recenzenti, serviseri prikazali. Da nije taj S25 Ultra baš toliko sjajan, posebno da nije toliko bolji od onog Magic 7 Pro modela. Ogradit ću se, nisam odgledao recenziju, ali dovoljno sam čuo podataka, a i dovoljno pratim od ranije lik i delo dotičnog servisera da znam na što liči otprilike ta recenzija. Nemojte da verujete, ja kažem, ni meni, najbolje da se sami uverite u nešto, ali ja opet kažem, trudim se da budem objektivan maksimalno koliko mogu. Kada nešto ne znam, ja se ogradim i neću da kažem da nešto nije dobro ako nisam koristio. Mogu da kažem moje mišljenje, ali kad nešto koristim i vidim, i onda mogu da stanem iza toga i da kažem, tvrdim da je to tako i tako. Kao što tvrdim da Edge 50 Neo ima najsvetliji ekran od svih modela koje sam imao u životu. Edge 50 Ultra ima najbolji snimljen zvuk od svih telefona koje sam imao u životu. Zamisli Nothing 3 da Dimensity 9400 ili da, bio bi pun pogodak, apsolutno, ali bi koštao 1300-400 evra, čukundru, kako bi to kupio, sem tebi i mene, ukoliko bi imali novce. Ti možda imaš, ja nemam. Mislim da je došlo vreme da se flagship modeli izbacuju na svake 2 godine. Pa da, ali to isto, ja jedno vreme sam pratio benchmark pa sam totalno prestao da ih gledam, a sad opet pogledam i jesu pravu za dosta toga što kažu. Oni podmuklo, da kažem, neke stvari provuku, ali neke stvari kažu kako jeste, zaista, bez da se lažemo. A oni kažu, ne može sada Xiaomi da se ne pojavi sa najboljim modelom globalno. Može on u Srbiji da ne dođe sa tim modelom, ali ne može globalno. Jednostavno, ima ljudi koji kupuju svake godine te telefone. Ti telefoni u izradi koštaju, ne znam, 300, 200, 300, 400 evra, a u prodaju koštaju 1300, 400 evra. Neka prodaju 100.000 samo tih telefona, pa pogledajte koja je ta zarada. A i nije samo stvar tih zarada, ima ti sajmovi i to ostalo gdje se prikazuju dokle su stigli oni sa svojim razvojem tehnologije, sa implementacijom toga AI, sa nekim drugim mogućnostima, sa tom otpornošću što idu sad Honor i Realme sa ekstremima, hladno, toplo, grebanje, levo, desno. Znači, to mora da se prikaže, inače svi zanemare taj brand. Pa gdje je Huawei kad je stao, kada je dobio ban, odjednom nema Google servisa, nema Huawei, kod nas više niko ne pominje Huawei, a da nije toga bilo, sad bi samo pričali Huawei. Jednostavno mora da se drži korak sa time. Inače, svako ko ima ne prošlogodišnji, nego predprošlogodišnji model, da li je Samsung S23 Ultra, da li je Honor Magic 5 Pro, da li je Xiaomi 13 Pro ili Ultra, apsolutno nema razloga da pređe čak ni ove godine, može i sljedeće. Ne mora ni na 2, na 3 godine. Radi posao potpuno. Abracadabra, hokus pokus, buf, telefoni kao da se proizvode na svake 2 godine. Bilo bi veliko u biti, ljudi se menjuju. Tako je, upravo sam to i rekao. Ne bi trebalo imati jaku cenu sa jakim, ako želi, pa ne može čukundruk. Jednostavno nije realno. Malo pre sam objašnjavao, ne znam koliko si me čuo. Taj telefon Samsung u izradi košta duplo manje nego što će koštati Nothing. Nothing ne proizvodi ništa svoje. Kupuje chipset, kupuje ekran, kupuje senzore, kupuje i kamera senzore, i proximity senzore, i senzor otiska prsta ispod ekrana, sve što ugradio, laser, sve što bude ugradio, sve kupi kompletno. I onda se sklopi, a firma je registrovana u UK, United Kingdom. Ne može taj telefon da u izradi, ako je flagship, ako ima najjači procesor i sve, da košta manje u izradi od, ne znam, 600 evra. I onda on nema nikakvu matematiku da taj telefon ponudi za 800 evra. On bi napravio boom. Ja sam se nadao bio kad su se odvojili Honor od Huawei-a, da će
Honor nastupiti sa agresivno niskim cenama kako bi povratio one među kojima sam i ja, među kojima je Boka, ljubitelji Huawei telefona, mnogi od vas su ljubitelji Huawei telefona pre nego što su dobili ban. I da je Honor sa Honor 50 i Honor 70 došao sa nekim agresivno niskim cenama, još tada bi došao tu gdje je došao sada sa Honor 200, Honor 200 Pro i sa ovim Magic modelima. Međutim, oni su došli Honor 90 koji je koštao 64.990, kao sada Realme 14 Pro Plus. 560 evra mislim da je koštao, bez optičke stabilizacije, bez zaštite ekrana, bez punjača u pakovanju, bez ultrawide, bez telefoto senzora. Bukvalno taj telefon nije smeo da košta više od 340 evra, Honor 90, a on koštao 540, 550. I taj telefon je bio izreklamiran, ja ne znam, iskakao je i na Facebooku razne neke, kažu ima super kameru i naprijed i pozadi, neke ne znam ni ko su ni šta su, i u časopisima, svuda izlazi, on je bio lepo dizajniran, ali svako, evo, i Srđan je imao taj Honor 90, mnogi koji su koristili, i ja sam imao prilike da vidim taj telefon i da vidim kakav je, znaju da taj telefon ne vredi, evo sad koja mu cena, 220-230 evra. Tako da, ne može Nothing da dođe sa flagship modelom, a da ne košta bar 1100-1200 evra. To je minimum ako dođe sa najjačim specifikacijama. Jedino da dođe sa 8 Gen 2 chipsetom, da dođe sa Lit 808 senzorom od prošle godine i da košta 900 evra. Ako bi došao sa Lit 900 senzorom, ako bi došao sa Dimensity 9400, koštao bi 1300 evra, eto to je neko moje predviđenje. Ne manje, samo može više od toga. I zato ne dolazi, i zato ćemo dobiti Nothing 3A i 3A Pro, koji će biti top telefoni, ali ne flagship. A jednog dana kad budu došli i Tecno sa Camon 40 Premier, koji je viša srednja klasa, ili Phantom nekim X5, X6 modelom, koji će kidati i Vivo, i Oppo, i Xiaomi, i Samsung, tada će doći i Nothing i tada će ljudi kupiti taj Tecno. Jer nekad je i HTC, i LG, i Sony, svi su oni bili nekad najbolji na svetu, pa gdje su sad? Ili ne postoje ili su negdje na marginama. Tako će biti i sa ovim brendovima, a dolaze taj Transsion, Tecno i Infinix, dolazi Nothing, jer CarPay nije osnovna korporacija da bi 2 godine objavio modeli da se ugasi. Ne, po meni, da, mora da bi bio konkurentan po ceni. Inače, ja garantujem da on za istu cenu, za tu cenu po kojoj dolazi Samsung S25 Ultra Nothing, ako bi Nothing flagship došao i da košta isto kao Samsung S25 Ultra, kao Honor Magic 7 Pro, on bi bio bolji od tih modela, ali niko ne bi kupio te modele, to je problem. Ne kod nas, nego generalno. Gledao sam polovan Pixel 9 da kupim ako bi natrčao najjeftiniji polovan, sam našao 50 jeftinio nov, pa u tom slučaju biram nov 50 evra. Pa da, ako je razlika samo 50 evra i 100 evra, onda bolje kupiti nov, definitivno. Pa dosta tih modela koji su se odlično pokazali prošle godine drže cenu. I Honor Magic 6 Pro ne kupujem, prodajem, nisam mogao da nađem cenu ispod 650, bila je jedna 550 za neki oštećen telefon. A onda se pojavio od 129.000 na 89.000 u Gigatronu. I sad ko kupi na rate telefon u Gigatron za 89.000 ima top telefon, a može ga i kasnije menjati za 5, 6, 7 mjeseci u neku razmjenu za taj Pixel, da doplati ne znam 100-200 evra, možda ni toliko i da uzme taj Pixel 9. Treba pratiti tržište ili loviti akcije ako se kupuje zvanična trgovina ili čekati neki dobar oglas. Pa jeste, to je istina, to nije samo moje mišljenje, abrakadabra, hokus pokus čiribu. Pa to je živa istina, ajde neka pođe svako od sebe ili ako, ajde može opet kažem, mi smo malo veći ti entuzijasti. Idite negdje gdje radite ili gdje se krećete, gdje izlazite, gdje god. Pogledajte koliko ljudi ima Nothing ili koliko ljudi ima Pixel, nema niko. I kažete, na primjer, planiram da kupim Nothing phone, nema već što taj telefon neće da izađe, ali vi kažete
treba da izađe nothing phone, full, top, 1200 evra, hoću da ga kupim. Samo ima da vas pogledaju kao da ste pali sa banane, bukvalno. Ima da sam preskočio neko pitanje, ako ima, evo tu smo već 56 minuta, još par minuta ljudi, Euroliga večeras, Zvezda Bayern, odnosno Bayern Zvezda, teška utakmica, za Partizan više odgovara da dobije Bayern, znam da dosta među vama ima sigurno oni koji navijaju i za Zvezdu, ja sam, znate svi na kojoj crno-beloj strani, baš teška utakmica, biće zanimljivo gledati, po meni Bayern favorit, ali vidjet ćemo, kao što sutra favorit Olympiakos, ali opet vidjet ćemo. Evo Zoran Danić kaže Honor 90 krš, pa krš za taj novac, ako bi koštao 200 evra nije krš, ako ga uporedimo sa Redmi Note 14 Pro 4G, Honor 90 je top telefon, a Redmi Note 14 Pro 4G košta sad skoro 300 evra, 270-280 evra, tako da treba pogledati realno, ali Redmi Note 13 Pro Plus i 14 Pro Plus su bolje od Honor 90. Nisu ni oni najbolji, nisu ni oni sjajni, ali bolji su od Zvezde noći teški uslov u Minhenu. Pa da, teška utakmica. Pogotovo jer obično se povampire neki igrači kad igraju protiv naših klubova. Sada je tu ovaj Lučić koji nije bio u prvom meču, koji može se suprotstaviti ovom Petruševu. Tu je Obst koji je ubacio 11 trojki i drži rekord Evrolige sa tih 11 trojki. Shabazz Napier koji u Zvezdi ništa nije pokazao, koji je bio čekan i nikad dočekan kao i Facundo Campazzo, baš možda se povampiri večeras, bit će baš teško. Boki, ja navijam da Srđan kupi, ali pod uslovom da proda nešto. Srđan je dobar dečko, neiskvaren, pošten, dobronameran i nakupovao se dosta telefona i nijedan ne proda ili ih proda isto kao i ja totalno jeftino, a želi da kupi nešto novo. Pa onda jedino da ti kupiš od njega Xiaomi 13, a da on kupi Xiaomi 15. Znam da je to tvoja i poenta komentara. I ja se nadam da će kupiti, ali da će prodati i Redmi Note 13 Pro Plus i da će prodati Xiaomi 13 i onda da kupi Xiaomi 15 i da mu ne bude neko opterećenje. Ako ima da sam preskočio nekog, Đorđe, još jednom pozdrav za tebe. Evo Iv pita za Pirej. Pa ja uvijek sam optimista. Ja sam optimista da ove godine idemo sigurno na Final Four. Sad, da li ćemo dobiti? Ja mislim da možemo dobiti. Ne znam zašto onaj pad Bongin u Bugarskoj nije delovao toliko, mada imam utisak da Bonga nije povređen, nego da Obradović, pošto sužava rotaciju i oslanja se na ekipu, isključuje onu koju ima na treningu, koju sprema. I mislim da je on spremio ovih 7-8 igrača, da će Mike i Pokuševski igrati odbranu na Vezenkovu. Sad vidjet ćemo kako će funkcionisati. Moguće da će Davis dobiti prednost u odnosu, iako je Tyreek odmarao, ali ako igra Milutinov, moguće će igrati zajedno Brandon Davis i Tyreek Jones. Da bi Tyreek mogao da se bori pod košem, a Tyreek da izvlači njihove igrače, da bude na skoku, ali da njihovog centra može da izvuče i da opali neku trojku, jer Milutinov je baš dominantan centar i nema ko da ga zadrži kod nas, pa tako ćemo vidjeti. Da sam menjao telefone na 3 godine, samo da vidim da li će se pojaviti. Evo, da sam menjao telefone na oko 3 godine, koristio sam, do sad sam menjao telefone, koristio srednju klasu, posljednjih samo Xiaomi 13T. Pa treba probati, bez veze, vezivati se, jer eto, ti si bio veran, kao što sam bio veran Huawei-u, ali bio sam i zadovoljan, ti si zadovoljan Xiaomi-em, ali opet treba probati, niko ti ne da ništa džabe, probaš, u redu, imaš najviše poverenja jer si navikao na neke stvari, eto, u tome je draž to što ja radim, ja radim, evo Tomane, hvala na komplimentu,
sad sam izgubio misao sa ovim. Privilegija ovog što ja radim, ja još uvijek, kao što znate, nijedan dinar nisam prihodovao, iako imam zarađenih, ali ne umem da povežem nikako sa AdSense-om. Niko ko se razume u YouTube nije uspio da poveže moj nalog još uvijek sa AdSense-om, pa sam podigao granicu. Imam zarađenih već 90 evra, ali dinar još nisam uzeo toga od ovoga što radim, niti od kupoprodaje telefona, od toga imam samo minus. Ali eto, imam tu privilegiju da probam dosta toga i onda ne oduševljavam se toliko nekim brendom. Probam više stvari i vidim da svaki od njih imaju nešto u čemu su bolji od ovih drugih i nešto u čemu su slabiji. Ili imaju bolju autonomiju, bolji zvuk, bolji video, bolji noćni mod, brži su u radu, dosta stvari. Tako da, opet je tako da. Dušan Krstić, ja bih sad probao Realme 14 Pro. Pa probao bih i ja da ne košta bolesno puno, previše košta. Za taj novac kupit ćeš mnogo bolji telefon od Realme 14 Pro ili Realme 14 Pro Plus. Mnogo bolje telefone možeš kupiti za taj novac. Kad budu bili na oglasima, ako budu bili 300-320 evra za skoro nov ili skoro, da kažem, 2-3 mjeseca korišten ili nov Realme 14 Pro Plus, ja ću ga prvi kupiti. Ali da dam 500 evra za Realme 14 Pro Plus, pa trebao bi da se kopčam na leđima. Ljudi, hvala vam od srca što ste bili sa mnom. Eto, ja sam malo rasanih uz vas. Izvinite na par i lapsusa, zaista sam premoran previše, nadam se da nije pucketao zvuk, zato sam im povezao ove slušalice. Imam ih sa nekoliko ove sa 3,5 mm, eto, bagujem ljudi, tiltujem sa Type-C konekcijom pa se štekam. Recenzija u nedelju Redmi Note 14 Pro Plus, realna, objektivna, ne ni jedan jedini razlog da ga nahvalim ili da ga ishejtujem, već je prodat telefon, reći ću samo onako kako jeste i svako ko bude odgledao tu recenziju znaće vredi li da kupi taj telefon ili ne vredi. Vidimo se ljudi, hvala, ćao.